Jebote, šta je ovo? Stari moj, kakav seks. Ovo su tamo. Ovo su moji prijatelji, s ovim ljudima se ja družim. Ti ljudi su dobri, s tim ljudima ću spavati. Korovilje, gdje smo bili. Pokaži rukicu. Evo tamo dobro. Da! Stari moj, više rujno. Ono tamo su moji blesavi prijatelji. Stari moj, ludilo, ludilo. Ko ovo može platiti? Eto, tamo idemo na onaj vrh.